ja svoj hidžab nosim sa svojih 15 godina. To je zapravo i po islamu vreme kad žena treba da počne da nosi hidžab. Znači samim tim kad postane polno punoljetna, nošenje hidžaba postaje obaveza. Naravno, to je po Kur'anu i po islamu. E sad, ukoliko živite u zemlji Srbiji, imate apsolutno pravo da sami odlučite da li ćete to da nosite ili ne. Dok to nije slučaj u nekim drugim zemljama gdje je hidžab tradicionalno obaveza. Tako da, to je zaista bila jedna moja odluka, a i samim tim da sam sa 15 godina upisala srednju versku gimnaziju, odnosno medresu, onda i ta škola zapravo zahteva da je obavezno nošenje hidžaba. Naravno, ja sam znala da je to deo tog, da kažem, sistema i tog školovanja i apsolutno sam bez ikakvog razmišljanja upisala tu školu. Škola je bila bukvalno samo za odlikaše. Nisi mogao čak ni da konkurišeš za tu školu ukoliko nisi bio odličan džak tokom cele osnovne škole. Izuzetno teška škola, sveobuhvatna od religije do nauke do svih tih nekih i jezika i sociologije, psihologije, filozofije i tako dalje. I nije mi bilo uopšte teško da se adaptiram na, da kažem, taj fazon žene sa hidžabom, jer smo mi sve bile pokrivene u školi i onda smo bukvalno međusobno smo se dopunjavale, funkcionisale i to prosto postane nešto što se podrazumeva. Sa druge strane, mi smo bili samo deca od 15-19 godina i svako od nas ima svoju prirodu, neki svoj bunt, neki svoj stav. Mislim, to baš u srednjoj školi toliko, ne možeš ti baš da budeš 100% svoj ko ni u bilo kojoj drugoj školi. Uvijek moraš da ispoštuješ sad taj neki, to sistematsko školovanje i to, mislim, taj sistem. Ali nekako svako od nas se tokom života pronalazi, doživljava stvari iz godine u godinu drugačije, pa i sam taj hidžab iz godine u godinu. Ono što ja mogu da primetim kod sebe je to što osjećaš tu neku vrstu, pa mogu da kažem, to je za mene ponos. Osjećam se lijepo kad sam pokrivena, nekako već unapred budiš kod ljudi to neko poštovanje, nebitno da li je to neko tvoja religija ili neke druge, i ljudi te slušaju šta pričaš. To je meni jako bitno. Nekako smatram da ja kao žena sa hidžabom, ljudi te više slušaju šta pričaš nego sada te posmatraju kako izgledaš to. Nekako osjećam se da sam upotpunila i svoj smisao i sve apsolutno u životu. I jednostavno poenta je da samo da dalje rasteš u smislu i što se tiče tog nekog uspeha i što se tiče tebe kao ličnosti i mentalno i u svakom smislu. Ali sa druge strane sam totalno slobodna, ja to mogu za sebe da kažem, zato što sam vrlo rano postala samostalna, sama sam išla i na putovanja, sad već živim sama zadnjih par godina. Verovatno zato što su u mene stekli poverenje i roditelji, onda bukvalno znali su da neću sad nešto, ni da promijenim neko svoje ponašanje ili bilo šta. I nekako ti sam sebi to postaviš, te neke granice, i prosto jako je bitno da se uvijek držiš te neke suštine i tih nekih temelja, a da opet na neki način budeš svoj, da iskažeš neko svoje mišljenje, da budeš vešt, da se snađeš u vremenu, u prostoru, da prosto nekad budeš pronicljiv kad su u pitanju ljudi. Mislim, bude tu svakakvih izazova čim budeš sama, nebitno da li je to na aerodromu ili je to negde među ljudima, uvijek imaš tu neku dozu. Nekako kao pokrivena žena, ti si samo i sebi podsjetnik da tebi ne priliči svašta. I onda možda i nekad, možda da nisam pokrivena, bih mnogo više nekih stvari uradila.
I onda zapravo shvatim da je mene to puno puta u životu zaštitilo tih nekih stvari. Jer mislim, ono, mladi ljudi posegnu za svim i svačim i onda nekako, ono, pa ajde, šta ima veze, neće niko da me primeti ako nisi pokrivena, ali recimo već pokrivena ne mogu tako te neke stvari transparentno, na primjer, da uradim i onda zapravo samo shvatim da apsolutno nisam ništa ni propustila. To je bio prvi dan škole. Tad sam stavila hidžab. Mislim, bila sam klinka i onda sve to tebi sad, niti ti sebe znaš na koji način tačno doživljavaš, a imaš neka očekivanja recimo od svih tih drugarica koje su bile u toj školi. Sad ti imaš očekivanje da su oni svi savršeni, da su svi najbolji, da su svi za primjer, međutim to su samo ljudi, ja kažem. Mi smo samo osobe, nismo roboti, onda dolazimo iz različitih sredina, gradova, država i različite navike, naravi i onda tu bude i konflikata, bude svega, bude onih koji odustanu od školovanja. Mislim, imala sam ja te momente gdje mi nije to baš toliko lako padalo, ali sad kad vidim iz ovog ugla, stvarno to je vredelo i da mi je vratit vreme, ponovo bih napravila apsolutno isti korak i preporučila bih sigurno svako. Ja uvek kažem, ako me pitaju, nikada ne volim da namećem sad nešto. Koliko god je to obaveza u islamu, nikada ne namećem. Ko istražuje, on zna da je to tako, ali prosto ne volim da namećem sad ni. Ja mogu samo, ako me neko nešto pita, mogu da prenesem taj neki svoj lični dojam. Ta neka moja iskustva, pa ako se to nekom svidi, Bože moj, ako mu se ne svidi, apsolutno ima pravo na svoje stavove. Ne osuđujem ljude i samo eto nekad, možda nekad nešto ne mogu da razumem i onda pokušavam da doprem zbog čega neko ovakav, onakav. I smatram da čovjek kroz školovanje i kroz putovanje mnogo toga vidi, mnogo toga nauči, mnogo vidi to drugačije i šire se ti vidici, onda ne voliš mnogo da pričaš sa osobama koje imaju tako ta neka, nemaju nikakve iskustva i to, i onda ne možeš prosto da se razumeš i ti možeš da diskutuješ. I onda ja uvek volim tako ljude, nebitno da li su to u pitanju moje društvo ili je to neki sagovornik sad, kao što si ti meni, na primjer. Ja sam sigurna da si ti prošao mnogo toga, da si video različitosti i da ti prosto kroz ta iskustva nisi više isti, prvo nisi više isti čovjek, drugo nekad prosto razbiješ neke predrasude i smatram da je to zaista bogatstvo života i da to jedino ima smisla. Radila kao veroučiteljica, se sjećaš tog perioda i koliko ti je taj period drago u životu? Sjećam se, kako da ne. To mi je bio zaista jedan vrlo drag period, jer sam radila sa decom od 6 godina. I danas kad ih sretnem, to su srednjoškolci, onda bude to, jer to je bila jedina moja generacija koju sam ja, sa kojom sam radila. I mogu ja tom poslu uvek da se vratim. Nije to nešto što je isključeno. Ali prosto trenutno se bavim totalno drugim stvarima i možda nekad u nekom periodu se ponovo vratim tom pozivu. A kaligrafija, to je bila ekspanzija, jer puno ljudi nije uopšte znalo šta je to. I dan danas, bude mi interesantno, pošto ljudi često izgovaraju kaligrafija. I onda ja kažem, gdje ste našli to, jer to uopšte ne postoji, ali drago mi je što smo sad to od tih izložbi kaligrafije prešli na modni dizajn i što bukvalno svako može to da nosi, taj umjetnički rad. I žene to tretiraju na jedan poseban način, to je za njih kao dragocenost. I svaka žena, nebitno da li je to u pitanju odevni predmet, haljina, šta god, ili marama, one to imaju posebno mesto za čuvanje, poseban tretman i to mi je jako drago, jer to nije sad neka trenerka ili nešto što će ljudi sad da nose svaki dan i da
jednog dana bace, nego to je nešto što će, taj moj kaligrafski rad će da živi na taj način i verovatno da se prenosi sa generacije na generaciju, jer meni jeste cilj da ta vrsta mode bude nešto što je na duge staze. Da bude praktično, da bude nešto nosivo, a da opet bude čuvano i da bude nešto vrijedno, da bude kvalitetno i da može da se prenosi sa generacije na generaciju. I tako da eto, to ima neku malo veću dimenziju od, da kažem, obične mode. Mislim da je 2015. ako se ne varam, bila prva modna revija u Njujorku. Modna revija žena sa hidžabom. I ta fotografija je bila na mom profilu i onda nakon, ne znam koliko tačno godina, nakon 7, usledila je moja prva modna revija u Dubaju, onda nakon 3 mjeseca još jedna, pa nakon godinu dana u Novom Sadu na Srbija Fashion Weeku. Iskreno, to je za mene samo bio veliki šok. Ali bila ponuda koja se ne odbija, ulaganja su zaista velika, ali ja sam osoba koja je jako temeljna i onda ako nešto radim, radim do kraja i da to bude na visini zadatka. Ne volim da amaterski upadam u nešto i da to sad bude ono jedan skroz niski level pa kao idemo sad do nekog. I tako da eto, direktno kažem na tu piramidu, mislim Dubaj je svjetska destinacija, tu je bukvalno čitav svijet i jako veliko iskustvo ili jako i stresno, jer ljudi inače misle da na modnim revijama ti se samo skockaš i izađeš na pistu, a ti si zapravo sve vrijeme u stresu u backstage-u jer si ti zadužen apsolutno za sve svoje modele, neka se preklapaju modeli nekih dizajnera i onda, a nemate vremena jer sve bukvalno ide jako brzo. Ali ja se uvijek držim toga, lideri se stvaraju kad ih bacite u vatru i onda ti mnogo brže rasteš kad si u tim teškim situacijama i mnogo brže učiš i onda ti sad možeš da savjetuješ nekoga, da budeš možda nekome i mentor ili što god. Ali naravno, nema stajanja, uvijek kaže, mene moda jako ispunjava. Izložba kaligrafije, to je već nešto što je iza mene i nije to sad nešto što mene više ispunjava. Ali modne revije su nešto što me stvarno ispunjava i to je najbolji način prosto da prezentujete na toj modnoj pisti svoj rad i kroz fotografije i kroz određene modele itd. itd. Pa ima preko 10 proizvoda što smo do sad napravili, od haljina, kardigana, kombinezona, kaftana, fesova, beretki, Texas jakni, svašta nešto. I još uvijek ima tu ono ideja gdje može da se napravi neki novi proizvod. Ja sam prosto osoba koja, ako ima neku zamisao da napravi neki novi proizvod, ne razmišljam puno o tome da li će to da prođe ili ne. Jer uvijek svaku stvar pravim prvo za sebe, jer meni to treba. Ukoliko još neko bude trebalo, napravit ćemo, ako ne treba, nema veze, idemo dalje. Nije sad to nešto da čovjek treba da padne u depresiju ako ti neki proizvod nije prošao. Mislim, mnogo veće kompanije na svijetu rade nove proizvode, budu na tržištu, nekad nešto što ti misliš da će da prođe, ne prođe i obrnuto. Apsolutno nema pravila, ali mene to radi, taj adrenalin što se tiče biznisa, da prosto izazove imaš, pokušavaš i samo je bitno kontinuitet. Da uvijek imaš strategiju za sljedeći korak, jer ako si ti napravio sad dobru stvar, recimo ako je bila dobra revija modna u Dubaju, to ne znači da će ti sada legnu da spavaš. Jer ako ti ne nastaviš da radiš, ti ćeš da budeš zaboravljen za vrlo kratko vrijeme. I onda to ljude zavarava. Nekad neki veliki uspjeh ljudi njih zavara da je on završio sa dokazivanjem
da on nema, mislim da nema konkurenciju, apsolutno svako ima konkurenciju. Bitno je da imaš zdravu konkurenciju i da prosto se trudiš da ne budeš sujetan i da budeš originalan. Postoji puno, da kažem, i mladih devojaka i nebitno neki stariji koji je u meni vide taj neki uzor. Mislim, ne gledaju me naravno svi na isti način, ima onih kojima možda nisam prihvatljiva. Neko prosto je neutralan, nema sad neki stav što se toga tiče i to je sasvim ok. I raduje me uvek takva poruka, da nebitno ako me neko upozna negde. I tako da eto, smatram da sam tu dosta uspjela što se tiče tog uticaja pozitivnog i eto, mogu samo da bude vetar u leđa, kao što su i meni u životu. Verovatno svako od nas ima tog nekog svog autoriteta iz vremena u kojem živimo i iz nekih prošlih vremena, ja to uvek kažem. Nekako ono što je meni prihvatljivo, to je za mene autoritet i prosto ja to ne dam nikom da mi se meša u takve stvari. Meni je to sve izazov. Ja mnogo volim izazove i ljudi često budu zbunjeni. I recimo u Emiratima dok sam boravila, bili su zbunjeni jer ja sad nisam obučena kao žene u Emiratima. I onda bi nekad lokalci bili ono u fazonu, odakle si, pa ako te čuje kako pričaš, misli da si Ruskinja, da si... Jer ne mogu da zaključe sad na osnovu hijaba šta sam tačno, da meni to bude zanimljivo da pričam. Ali postoje dosta velike razlike kad naiđeš na neke muslimanke koje nisu, na primjer, iz moje države. Konkretno, na primjer, imala sam sreću, ali nekako nosim i neku tugu iz tog poznanstva, ono, da sam upoznala ženu iz Afganistana koja je radila u Dubaju, na Global Village, vjerovatno si na Global išao. I ja i ona smo totalne suprotnosti u svakom smislu. Znači, tu se baš vidi taj jaz i razlika totalna i u samopouzdanju, i u oblačenju, i u slobodi govora, u svakom mogućem smislu. Mislim, to su neke realne činjenične stvari koje sam ja lično videla tu razliku između sebe i nje i zapravo shvatila sam da ja uživam apsolutno skoro sva moguća prava u svojoj državi ili nebitno gdje god da se krećem. A ona je bila onako, ono, i dalje priča o ratu, nema slobodnog dana poslu. Ona je totalno, mnogo je tiha. I onda sad nju fascinira, ja se šetam, ono, gledam one radnje, pričam sa svima, hoću nešto da kupim. Volim stil različit, volim svašta nešto da ponesem i imam hrabrosti da nosim ono, i tuđu nošnju i svašta volim da probam. I bukvalno me podsjetila na knjigu Lova na zmajeve, na žene iz te knjige. To je apsolutno bila ta priča i eto, imam za uspomenu fotografiju sa njom, verovatno se nikad više u životu nećemo sresti. A zapravo, poenta svega u životu je da ti razumeš i da svi imamo iste, osnovne te iste stvari, znači imamo svi brigu, imamo svi osjećaj za ljubav, za sreću i nebitno je ono kojim jezikom pričaš, odakle dolaziš, običan čovjek prosto sastoji se samo iz tih stvari. Ja mislim da se recimo u odnosu na prije 10 godina da se puno toga promijenilo na bolje. Jer su ljudi imali priliku prosto i da čuju više i da zapravo zaključe da to nije sad neka maska ili nešto, nego to je zaista tako kako se priča, kako se predstavlja i verovatno sve više nje ima priliku da lično razgovara sa ženama sa hidžabom. I meni je jako bitno da moj sagovornik, nebitno ako je druge vere i to, da osjeti moje poštovanje i da osjeti da sam ja tu spremna da pomognem ako nekom nešto treba i da mene ne interesuje ono da li si ti pravoslavac ili što god i da se međusobno dopunjavamo za neke stvari. Meni su u životu ono,
pored mojih tih nekih prijatelja koji su i moje vere, mnogo u životu izašli u susret ljudi koji nisu moje vere i to je zaista nešto što mene mnogo raduje. I naravno, ja sam njima i to i smatram da prosto sve kreće zapravo od same ljudskosti i to je to, nema tu sad neke filozofije velike, ali da, to definitivno. Mislim da osim onih ljudi koji ne žele da razbijaju predrasu, da neko jednostavno želi samo da ih neguje i to je to, mislim, njima definitivno nema pomoći. Pa dešava se često da ženama, pravoslavkama, da pokažem način vezivanja marame ili što god. I, i to je meni uvijek interesantno iskustvo i drago mi je što ona hoće to da nose. Dešavalo se čak i na crkvenom venčanju, da je, ne mogu da se setim, mislim da je bilo iz Jagodine, da je nosila moju maramu na crkvenom venčanju i to mi je bilo baš onako jedno baš lijepo iskustvo. Generalno, sloboda izbora je apsolutno, mislim da to igra ulogu od, bukvalno od porodice do porodice, da to apsolutno nema veze ni da li žena sa hidžabom ili ne. Isključivo zavisi u kakvom ambijentu si odrasla i kakve stavove ima ta porodica. I ja imam sreću da je moja porodica, da kažem, totalno nešto što ja ne bih zamenila ni sa jednom drugom porodicom. Uvijek su se znale te osnovne, da kažem, vrednosti, osnovna načela, zlatna sredina, ništa ekstremno. A sa druge strane, znaju se prava, pogotovo ono što je u šerijatskom zakonu moje pravo. I zaista me raduje da su moji roditelji takvi roditelji i da oni brinu i o aspektu nasljedstva. Znači, i ja i moja sestra ćemo da imamo svoj udeo u nasljedstvu što se tiče kuće, što se tiče apsolutno svega, dok to u mnogim situacijama nije slučaj i dalje ima toga. Mislim da dosta se promijenilo u odnosu na ranije, ali nije još uvijek to dostiglo neku zadovoljavajuću crtu da ti kažeš da ćerka ima svoj deo i da je ona što se tiče tog te vrste egzistencije obezbeđena. I onda su žene posle prinuđene da trpe i nasilje u braku i svašta nešto zato što nisu prosto obezbeđene što se tiče, da kažemo, krova nad glavom i tako tih nekih stvari ili da nemaju kud nazad ukoliko, ne znam, imaju neki problema, da imaju kud nazad u svoju porodicu ako imaju decu i tako dalje. I onda to izaziva mnogo dublje probleme, mnogo nasilja, mnogo svega, jer onda muškarci daju sebi za pravo da nju prosto smatraju kao neko svoje vlasništvo i smatram da o tom problemu treba puno da se govori i treba da to prosto da se stane na kraj toj vrsti, da kažem, ne znam može li to da se kaže, to je kao nama u kulturi, kao ti ako se udaš ti ćeš imati tamo svoju kuću, ali ti onda posle nemaš pravo više ono kao bratu da uzimaš, nemaš ti šta bratu da uzimaš, ti imaš svoje pravo i bratu nemaš šta da se ljuti. To isključivo zavisi od roditelja na koji način prosto prezentuju svojim sinovima kad je u pitanju tako nešto. Ja apsolutno nemam nikakav osjećaj da sam ja neprihvaćena što se tiče ni Beograda, ni Novog Sada. Čak što više bude mi interesantno jer neko ti oda priznanje ili da mu se sviđa način na koji nosiš hidžab, neko ti se obrati na engleskom zato što misli da nisi odavde. I imala sam i revije u Novom Sadu, izložbe, kaligrafije. U Blic novinama sam zaslužila naslovnu stranu na reviji. Apsolutno, niti je plaćena naslovna strana, niti sam ja nešto sad se nametala bilo kome. I prosto, ja sam samo radila svoj posao. I novinarka me zapazila, svidjelo mi se to, taj kaftan koji je prvi bio predstavljen na toj modnoj reviji. I
manekenke su sve bile pravoslavne, ali su bile prestrašne zato što su se osjećale posebno u tim kreacijama. Svi su ih gledali backstage-u, ostali. I ovaj, mnogo volim tu vrstu saradnje i generalno i sa modelima, i onda budem u fazoru kao neki savjetnik, kažem ono kao vi ste sve lepe, samo ono budite pune samopouzdanja kad izađete tamo. I ovaj, recimo ta naslovnica me puno obradovala jer ja nisam očekivala i smatram da je to neka vrsta pobjede jer sam ja 100% prihvaćena i ja sad ne mogu da pričam neke stvari koje mi se nisu dešavale, da ih izmišljam, da mi se nešto, jer apsolutno nemam ni jedno neko negativno loše iskustvo ovaj, ni što se tiče Beograda ni Novog Sada, i mislim da imam apsolutno svaku slobodu sada da odlučim i da živim potpuno tamo i da se bavim svojim, imala sam i pozive i da ono budem u Beogradu što se tiče posla i to, ali o tom potom, mislim, ne znam kakvi će biti moji sljedeći planovi, tako da apsolutno mogu samo da kažem pozitivne stvari što se tiče moje slobode u Beogradu i Novom Sadu, eto, na primjer, to. Kod nas imaš totalno od crnine nikaba do totalno te neke elegancije, boja, svega. Apsolutno svaka žena se pokriva na način na koji smatra da se njoj sviđa, da je prihvatljivo, i ja apsolutno sam saglasna da ono, to je snaga različitosti i da apsolutno ne treba tu sad da se prave nikakve spektakularne podele koja na koji način, na koji način je koja žena pokrivena. Pokrivena je i to je to. Transparentna je muslimanka i tu nema sad nikakve dalje diskusije, bar u mom slučaju. Pa neka osnovna poruka, za slobodu moraš da se sama izboriš. Prvo moraš da oslobodiš svoj duh, znači da ti budeš sama slobodna, da se osjećaš na taj način, pa tek onda da se izjasniš i tek onda da svojim delovanjem pokažeš da ti to stvarno jesi. I to apsolutno to važi za bilo koju ženu. I kad ja nekad pričam, savjetujem, nebitno, to su i žene starije od mene, one uvijek su u fazonu lako je tebi, a meni nije uopšte lako jer ja sam se izborila za to. Znači to je bio čitav put i nekako ti krećeš jer ti možda nekad ti sam u sebe sputavaš za neke stvari i ovaj, ti dok dosegneš taj nivo, to je čitav put. Ja kažem, to ništa nije preko noći, nisam ja preko noći, ja sam bila mnogo zatvorena osoba. Kad to kažem, niko mi ne veruje. Kroz osnovnu školu ja sam samo učila, ali sam bila mnogo zatvorena. I onda kad treba nešto da kažem, ne daj Bože neku izjavu, meni se srce razlupa koliko imam tremu. I onda to je nešto ti vremenom prosto, jer ti sad, ili ako si negdje u nekoj instituciji, pa nešto nije pravo, ono, ne znam, možda neko preko reda uđe i tebi sad sramota da kaže izvinite gospodine, ja sam na redu. To je od najbanalnijih stvari kreće. I onda jako je bitno da prvo ti sam osjetiš da si ti slobodan i da se izraziš i da ti nisi bezobrazan ako si slobodan, da to ljudi prosto neki mešaju jer on više voli ako si ti sad pokoran, ako kao pametniji popušta i te stvari. Mislim, čovjek je dužan da brani svoj integritet, svoje dostojanstvo i naravno ljudi preko puta tebe, ono, da poštuješ i sve to, ali prosto da ne daš na sebe. Mislim da su to osnovne stvari kojih treba da se držiš i to je to.